mogu da vam kažem, ja se grejem na sojinu slamu koju proizvodim sam, znači soju, i kao nus proizvod, nije nus proizvod slama koja bi, primjer radi da se iseče, istrulila u zemlji, napravila neku humusnu strukturu, drugačiju, šta ja znam. Nebitno, koristim tu slamu za loženje. Znači, moj kotao radi na bale od sojine slame. Ja sojine slame mogu da proizvedem dosta više u odnosu na potrebe koje su mi potrebne. Znači, primjer radi, godišnje uvek spremim oko 1200 bala, znači to mi je nekih sad 10 katastarskih jutara, to mi je dovoljno za jednu grejnu sezonu. Sada grejna sezona zavisi sve od temperature koja će se javljati preko zimskog perioda ili u jesenjem i onom proletnjem delu. I tako da nekad se desi kao prošla zima, potrošio sam samo 800 bala, ceo tavan iznad mene, ovdje iznad objekta mi je ostao pun slame. Tako da ove godine nisam imao potrebe da baliram toliko, nego samo sa nekih 800 bala, 850 koje sam spremio sad za ovu grejnu sezonu. Moj stambeni prostor u kući je tu nekih 180 kvadrata. I plus moj pomoćni objekat garaža gdje imam 2 grejna tela, znači to mi je nekih 230 kvadrata. Zagrevam i to bez problema ja zagrejem sa sojinu slamu. Da vam kažem iskreno, znači moja grejna sezona, znači od prve bale do zadnje košta 100 €. I to nema laži, nema prevare. Zašto? Zato što je to moja slama, imam svoju balirku, kupim nešto kanapa i utrošak goriva i u skupljanje slame učestvujemo samo naše četvoročlano domaćinstvo. Ćerka tera traktor, sin mi diže bale, ja uzdižem, u stvari stavljam na prikolice i to samo prebacimo u kamaru ili na tavan u obrnutom smeru kad dođemo kući. I to nam je ceo posao. Znači, nekih 4 dana mogu da kažem da moram da odvojim, da spremim taj ogrev za grejnu sezonu. Tačno je, mogu da podešavam zato što imam u dnevnom boravku jedan sobni termostat koji mi reguliše temperaturu koju ja želim da imam u prostorijama. Naravno i sa ventilima, kako koji zatvoriš, otvoriš, napraviš cirkulaciju na grejnom telu u svakoj sobi, tako reguliše sve to. Ali princip celog kotla i cele instalacije radi sa 2 mešna ventila i sa 2 pumpe. Znači, jedan mešni ventil koji je vezan između peći i rezervara kao akumulator toplote koji ima kapacitet 2000 litara. I drugi mešni ventil i druga pumpa koja izvlači iz tog rezervara temperaturu i šalje mi prema objektima. A to mi reguliše taj sobni termostat koji traži temperaturu. Faktički to je sistem TA peći. 21,5 stepeni mi je u dnevnom boravku, radi mi sobni termostat, 21,5 stepeni. Jedino što je sada nedostatak možda ovog vida grejanja, što ti moraš da imaš skladišnog prostora. To ne može svako da ima, da se ne lažemo. Znači, jedna kamara od 1200 bala zauzima, znači to je 6 zmajevki kad bi vi naslagali, malo prošireno i malo povišeno zmajevki, znači ima tu gabarit. I to mora sve da bude ušuškano, da bude suvo, da ne zakišnjava, da tu nema problema pri sagorevanju sve te slame i sve to. Ali, kažem, odgovorno ja imam tih uslova i već od 2007. mi idemo na taj vid grejanja i stvarno ja sam prezadovoljan. I još jedan možda nedostatak, ali opet ja sam preko zime kući, ako nisam ja, tu su moji članovi domaćinstva koji već znaju proceduru, otprilike na pola sata, 35 minuta dođe do peći, otvore vrata, bale su spremljene ovde, ubaci se unutra, zatvori se, ode se unutra, opet ja kad sam kući, opet ili sam u garaži ili sam na dvorištu, nešto se radi, sprema se za narednu sezonu, opravke, prepravke, dorade. Čisti se sneg preko zime i tako, kad ga ima normalno i to je to. Može i ovo da se automatizuje. Treba neki sekač koji bi usitnjavao sojinu slamu pa stavljao u neki rezervar pa da taj dotira preko nekog vremenskog relea ili nečega, može sve to da se namesti. Ali to treba neka,
što se kaže, druga priča, malo nešto sredstava, neki pomoćni objekat još da se napravi i da se ide u tom pravcu. Pa mogu vam reći da u Pazovi je malo, kako da kažem, i prošireno. Ja koliko imam saznanja, kod nas u Pazovi ima 10-ak ovakvih kotlova i ljudi to stvarno, koji imaju mogućnosti, stvarno to iskorištavaju. Pa da vam kažem iskreno, slago bi vas, znači za instalaciju u kući ne bi mogu da vam kažem koliko je kotao. Znam da sam pre 13 godina, 14 kad sam ga kupio, platio 1200 evra. Ali onda kotao tog kapaciteta 50 kW na čvrsto gorivo koštuje 1000 evra. Znači ja sam samo 200 evra dao više da bi mogao da dobijem kotao gdje može cela bala da uđe u njega. Tako da tu nije neka razlika, a instalacija kao instalacija ili za toplotne pumpe ili za plinsku instalaciju ili za tečne derivate ili bilo koje mora da se napravi. A ona iznosi, sve zavisi po kubikaži stambenog prostora koji se greje, po njemu treba i srazmerno da se napravi proporcija za grejna tela. Probao sam samo na probu. To je bila po jedna bala od svega, ali najadekvatnije i najbolje je od sojine slame, prevashodno što je ona poluceluloza. I kad sagori skroz, ja nemam za onaj mali naš kontejner nedelju dana kad ložim samo pepela. Znači najbolji stepen iskorištenja i najbolje greje. Mada nisam rekao još neki detalj koji je možda bitan, da ja primjer radi ne koristim regulator promaja, nego sam namestio, ja sam sebi određujem promaju koji treba da radi. I mogu da kažem da ovdje u ovom sistemu grejanja, znači kad ti ne ideš preko ovog regulatora promaje, kad radi peć s punim kapacitetom, mogu da odgovorno tvrdim, duže traje peć, radi punim kapacitetom, duže mi traje odžak, ne pravi mi kondenzaciju u odžaku, ne pravi mi kondenzaciju u peći i sve dugotrajnije. Najbolje je to zato što, primjer radi, ja sagorim, sve zavisi od dnevnih temperatura, 6, 7, 8, nekad i 12 bala kad je to u minusu temperatura nekad. Ali gasim onu pumpu između peći i rezervara i meni je ceo sistem sačuvan. Pored toga mogu sebe da, ako treba da idemo na neke svečare ili negde, znači ja zagrejem sve pre nego što krenemo tamo, ugasim sistem grejanja i radi mi samo sobni termostat i kad god da se vratimo u kuću, meni je kuća sigurna. Nije mi ostao kotao da mi radi preko regulatora, pa da mi se zaguši, pa da mi digne temperaturu, pa da mi pravi problem blokade neke sigurnosnog ventila ili bilo čega. Znači, to je jedan sistem koji je zaista vrlo komforan, ali daje pre svega toplu, lepu, prijatnu atmosferu u kući. Jeste, moram da kažem da jeste i opet da naglasim da svaki sistem grejanja ima svoje prednosti i mane, ali kad već koristimo bilo koji sistem, samo ga treba, kako da kažem, ući u taj problem i rešiti tu problematiku, zdravo razmišljati i onda i pristupati samom grejanju i dovoditi neke sitnice u neke bolje varijante i sve to. Sad, pošto si pripremio sve, ja predlažem da vidimo i kako počinje proces potpala. Meni ceo potez sastoji se na jednom parčiću papira ili novina i upalim ga upaljačem i stavim ispod bale. I to je sve? To je sve. To je sve. I evo ga, kanap je puko. Kanap je puko, ona dobija vazduha, sada bala i počinje proces. I sad je zatvaraš, jel tako? Moramo da zatvorimo jer će biti dima, da radi odžak svoj posao. Još jedna stvar, primjer radi ja koju koristim, znači treći dan posle skidanja soje najčešće baliram. Zbog čega? Zato što nije izgubila svoju vlagu u sebi i kad je nabijem onda presom tu slamu.
bude mi vižljastija, ne smijem da dozvolim da mi propadne slama, da mi stoji 10-20 dana na njivi, da je vata kiša, rosa, sunce, onda kad se nabije mnogo slama, hoće da bude kao cigla. Vidjeli ste sam proces kad je pregoreo kanap, ona se raširila, dobila je vazduh kroz sebe i onda će da gori punim kapacitetom. Znači to su neke stvari koje stvarno mora čovjek normalno da razmišlja i da gleda šta je bolje i šta bi bilo koji efekat adekvatniji. Evo sad ću vam pokazati primjer radi ovaj sistem što se sada obavezno radim. To mi je jedino što radim ručno, znači palim ovu pumpu koja mi radi između kotla i rezervara akumulatora toplote kojeg sam obložio sa jednom balom mineralne meke vune i uzeo ovu ciradu i obmoto ušuško i znači ne gubi mi temperaturu uopšte kad zagrejem do te neke određene temperature. Na ovom termostatu ne dižem više od 60 stepeni, to je nešto više od pola rezervara visine. Znači gore ima sigurno do 70 stepeni, 70 i nešto i mogu da naglasim i tu situaciju da ja, primjer radi kad sagorim 8 bala i dignem tu temperaturu na 60 stepeni, do sutra dan, ako sam danas krenuo u 14 da ložim sati, do sutra dan u 14 nemam potrebe uopšte da palim dodatne bale, sačuvat će mi temperaturu, izvlačit će mi temperaturu i slati u objekt.